Zdravo živo! Evo nas u novoj emisiji Male stvari u kojoj ćemo pokušati da nađemo odgovor na pitanje kako izbalansirati život. Prvo, kako uspostaviti dobar odnos sa sobom da bismo mogli da imamo dobar odnos sa drugima. Naravno da ćemo se dotaći i večite teme muško-ženskih odnosa jer za mnogi od nas zapravo balans znači kada imamo srećnu ljubavnu vezu, a stiče se utisak da ima tako malo dobrih muško-ženskih odnosa. I zbog toga mi je veliko zadovoljstvo što tri žene iz tri ugla i ja mislim da imaju odgovore na ova pitanja, iako mi je draga Marina Tadić, pevačica. Dobar dan, Marina. Dobrodošla. Hvala ti što si me pozvala u tvoju emisiju. I drago mi je da sam sa ove dve dame danas ovdje, zato što mislim da sam ja materijal za njih. E, upravo sam prekinula na pola rečenice, iako mi je draga Marina Tadić rekla da ona zapravo sad vapi za balansom nekih stvari u svom zdravlju. I ovo je fina kosmička situacija da nas je spojilo kvantno polje. Ja sam u posljednje vreme kad sam pročitala jednu fantastičnu knjigu doktora Joe Dispense, znači jako sam počela se oslanjam na kvantno polje. Da krenemo redom. Baja nam kase. Jesam lepo rekao? Nisi, ne, ali to je u redu. Izvini, Bajo, nam kose. To je potpuno okej. Ja te samo znam kao Baju, još kad smo zajedno radili na BK televiziji, potom si radila emisiju zvanu Baja Yoga i dobro nam došla u emisiju Male stvari na Hype. Bolje vas našle. Drago mi je da sam u ovako lepom društvu. Da. Pa ja ću da pustim tebe da kažeš čime se sve u stvari baviš. Dobro, to što si TV voditeljka, to je sad možda malo na stand-by-u, ali tvoja osnovna delatnost su neke druge stvari. Napisala si i knjigu. Da, knjiga koja se čita Zatvorenih očiju. Evo, pre nekih par meseci je zaživela i živi svoj život nezavisno od mene, tako nekako imam osjećaj da to više nema veze sa mnom. Da ono stvaruje neku interakciju sa nekim novim ljudima. Instruktor joge, to je nešto što zapravo jogom sam se bavila za svoju dušu 20 godina i dok sam radila po raznim televizijama, ali evo, radujem se da je posljednje tri godine joga zaista osnova moje profesije, pored one komunikološke. Da, i moram da ti kažem da imaš dvoje dece, dve ćerke, tako? Dve ćerke, razvedena, u srećnoj vezi. Tako je. Marina Tadić, jedna ćerka. Jedna ćerka i jedan brak. Jedna ćerka i jedan brak, udata. Udata, da. I Gabriela Vasić, slikarka, umetnica, energoterapeutkinja. Dobrodošla. Hvala, Snežana, hvala na pozivu. Drago mi je da sam ovde s ovim divnim damama i koleginicama i da imamo neke zajedničke dodirne kosmičke teme. Da. Ti se baviš klimatskim promenama. Upravo tvoja izložba je aktuelna u Beogradu. Izložba se zove Pejzaži svesti, iako se bavi, da kažemo, tehnopejzažom, to jest tehnološki modifikovanim klimatskim promenama. Popijem gutlje vode. Da. I ono što je zanimljivo, meni je Gabriela, kad smo se dogovarale za gostovanje u ovoj emisiji, ona se naravno bavi raznim društvenim fenomenima, od estradizacije društva do takozvanog realitizma. Uopšte žena koja se već, da kažem, 30 godina baviš raznim društveno angažovanim temama, vodila si brojne radionice itd. Ali ono što je interesantno za ovu temu, kad si mi rekla, kroz moje ruke je prošlo toliko muškaraca. Tako je. U kom smislu? Pa vidi, da ti kažem, u smislu terapeutskom. Znači, to može da bude dodir, znači da se radi na telu direktno. Može da se radi daljinski. Prvo, dijagnostikujem problem. Znači, jako je važno da znamo gde je ključ problema. Evo, kod Marine sam to na brzaka nešto već pročitala. Još sme da kažem. Ne, da kažem. Ništa nije to bitno, nije pojenta, nego pojenta da postoje načini da se te stvari izmere i da ja znam, recimo, na osnovu konstitutivnih tipova, već u startu čak preko telefona, mnoge podatke, mislim, koje ne mora niko da mi kaže,
na kojim mestima može da bude problem. U stvari, radi se o energiji. Radi se o izmeštenim energetskim centrima i to ćeš da mi objasniš zašto ti se između ostalog i muškarci najčešće javljaju. Ali hajde da pitam Marinu. Prvo, Marina, kako si? Imala si divne vesti, pre 3 godine si dobila ćerku, imaš je i dalje, hvala Bogu, kao centar svog sveta. Da, sad već imamo one tinejdžerske probleme. Kako pre tinejdžerske, tek 3 godine? Pošto moje dete sa 3 godine se ponaša kao tinejdžerka. Zatvori mi vrata i kao ne možeš u moju sobu i tako. Ali, naravno, jesu, to su lepe stvari. Ja sam napravila jednu pauzu zato što sam želela da provedem to vreme sa ćerkom. I negde sad posle neke 3,5 godine, evo, vraćam se negde na scenu. Mislila sam da će da se desi nešto spektakularno, da će ljudi da me zaborave, da će nešto proći. Međutim, ništa se nije desilo. Kad sam se vratila, vratila sam se isto tamo gde sam stala. Vratila si se sa pesmom Muške suze. Muške suze, da. Kako se dobro uklapaš u današnju temu. U stvari, mi nikad nemamo samo jednu temu. Da, uvek više. Kao javne ličnosti, to hoću da kažem, izvini, kao javne ličnosti koje bi trebalo da daju neki primer mladim ljudima, uopšte ljudima. Ja sam se uvek trudila da to budu neki dobri primeri, ali sam izgleda u manjini. Pratit ćemo se na Marininu priču i na njene novitete, ali kaži mi kako čovek može sebe da dovede u balans. Da li si ti i sama bila u disbalansu? Na kraju krajeva imaš jednu ćerku od 13, jednu od 15, imaš razvod iza sebe, verovatno da ni tvoj život kao ni život svih nas nije uvek pesma. Da se razumemo, ja sam svakog dana u disbalansu. Nemojte da vas zavara to čime se bavim. Skoro mi je u jednoj emisiji voditeljka postavila pitanje kako si ti tako uvek mirna? Ja sam rekla, ne znaš, nisi me čula kako sam kad dreknem. Dakle, ja sam svakog dana zaista u disbalansu, ali baratam tehnikama i rutinama tako da mogu jako brzo da se vratim u balans. I zaista je negde veliki izazov biti u tom balansu, ali je važno da imamo nekakvu rutinu, koja god ona bila, makar trajala 15 minuta. Jutarnja, večernja. Jutarnja, večernja, ja opet kao papagaj govorim ljudima, kao što se tuširamo svakog dana da speremo nečistoće sa tela, tako treba da speremo i energetske nečistoće. Mi u kontaktu sa svakim čovekom upijamo, razmenjujemo i ono dobro i ono loše, pod znacima navoda loše. Jedan brz savjet kako sprati energetske nečistoće. Pa, važno je da svako pronađe svoju tehniku. Ne postoji ono što je dobro za mene, nije dobro za tebe, treće je dobro za... Ali, evo, skoro sam naišla na jedno istraživanje. Anketirali su ljude koji su živjeli preko 95 godina. Imali su jednu zajedničku osobinu, da tako kažem, kvalitet, a to je da su svakog dana bar 15 minuta imali neku rutinu. Da li je to molitva? Da li je to brzi hod? Da li je to čitanje? Da li je to, evo, u šminkeraju smo čuli, pomenula si prijateljicu koja ustaje u 5 da bi se šminkala. Ja sam rekla, pa dobro, možda je to njen način kako da se relaksira, da se opusti. Znači, važno je da pronađemo, tako je, važno je da pronađemo šta je ono što meni prija, šta je ono što mene dovodi u to stanje da se isključim za ceo svet, bombardovani smo informacijama, i šta je ono što će me centrirati. Da, da, da. Gabriela, kako se ti centriraš? Ti imaš isto 2 dece, iz 2 braka, to je 2 veze. Slikarka si, ergoterapeut, međutim, sigurno da si iznad svega toga jedan veliki borac za život i za egzistenciju. Pa znaš kako, ja volim da budem sama sa sobom. Znači, kada su deca mala, to nije baš sasvim moguće. Ovo što pominje koleginica Baja, to je jako važno da nađete svoj način i da nađete neko vreme. Ja moram da vam kažem da ujutro i uveče odvajam vreme za tehnike disanja, dubokog disanja. I to je nešto što, da kažem, radim već godinama, mislim, ne kažem, 20-ak i nešto godina. Sad možda nekad se desi da ne uradim, ali u svakom slučaju, znači, imam neku tu rutinu. Ali moja dnevna rutina je pre svega da držim ispravnu kičmu, da dišem pravilno. Eto, to je, da kažemo, najvažnija stvar.
I to je ono čemu ja podučavam naše ljude. Čak i ovo što kaže Baja, da postoji neki nemir u njoj i tako dalje, to se sve da rešiti kroz određene modele disanja. Da. Ja može jedno brzo uputstvo, gde grešimo sa disanjem? Pa prva i osnovna stvar je, evo, pitala sam je, dolaze muškarci kod mene. Znači, ja ne mogu da verujem, od 1000 ljudi, znači, nije bila jedna osoba posle korone koja sedi ispravno. Kako sede naši muškarci? Mogu da demonstriram? Da. Dobro. Znači, sede na leđima praktično. Leže u stolici. Imaju dignute pete. Molim, širi kadar da se lepo vidi. Znači, dignute pete. Dignute pete, oni leže. Ove noge su raširene. Kičma je iskrivljena. Znači, ja sam bila fascinirana... Dijafragma samim tim pritisnu. Samim tim prave obstrukciju na ovaj dijafragmu. Ja sam bila fascinirana, recimo, nedavno su bila dva fudbalera mlada, kao imaju neki problem sa leđima. Sad očekuješ fudbaler da je neko ko ima mišiće. Međutim, obojica kada su došli, pošto ovaj, kod mene imaš odmah, kao da kažemo, test, ovaj trik foru, da te smestim da sedneš, da vidim kako sediš. Znači, ako sediš kao da ležiš, ne možemo da očekujemo da ćeš da imaš bilo kakve mišiće. Znači, evo, mi smo se odmah izvukle. Nego šta? Čak i Marina koja se žali da je bola leđa kad se ispravi. Znači, što si u tome da nije poenta samo u treningu, poenta u tome kako ti provodiš svoj dan. Ako ti 2 sata vežbaš, a 15 sati ležiš, mišići su ti opušteni, ti nećeš imati mišiće. Da, da. Drugo, nećeš moći da aktiviraš disanje iz stomaka, to jest iz dijafragme. Disaćeš na grudi, automatski indukuješ stres, aktiviraš kortizol i adrenalin. I onda si ubrzan. Znači, da. Većina ljudi su danas ubrzani, kažu u stresu, su nervozni. E, samo prvo, kako onda pravilno sedeti? Pa pravilno sedenje je bez naslanjanja, evo da se razumemo. Znači, nema naslanjanja, sve stolice su ovaj, znači, nepotrebne. Znači, da, sedimo da. Kao u klupicama. Ajde da kažemo one stare klupe ovaj, drvene, bez naslona. Na vrh stolice. Da. Dole, kao da smo, da kažemo, zemljeni. Pod pravim uglom stopala, cevanice, butine, kičma. Znači, mi smo jedna građevina. Što su mišići aktivniji, ti si opušteni. Obrnuto od onoga što većina ove, da kažem, danas radi, oni budu opušteni, oni se opuštaju. Kada se ti opuštaš, ti zapravo nemaš kiseonika u krvotoku, nemaš kiseonika u mišićima i onda se stvara zamor. I šta onda radimo? Onda moramo da se dopingujemo nečim. Zašto dolaze muškarci kod mene? Pa, većina ne vežba, nemaju vremena da jedu, onda kada jedu žderu, to onda zalivaju se nekim alkoholima, Coca-Colama i tako dalje. I onda posle nekog vremena, kada ne mogu da izdrže više to, znači tu ima i pritiska u organima, znači oni počinju da osjećaju neke fizičke probleme. Između ostalog, metabolička energija je povezana sa seksualnom energijom, pa oni gube potenciju, pa se oni javljaju uglavnom zato što ili imaju stres ili gube potenciju. Oni uglavnom, problem je ovaj, da kažemo, muški plan. Potencija. Ali oni ne vide, na primjer, da su gojazni, ne vide da imaju podočnjake kao tegle, da im je koža promenjena i tako dalje. Nezdrave životne navike. Nezdrave životne navike. Još jedno objašnjenje. Znači, sedimo malo iz... Ne do kraja stolice, tako, nikako se ne naslanjamo, sedimo. Snežana, izvini što te prekidam, čuvena scena iz filma sa Sharon Stone, prisustvujemo upravo. Hvala ti na tome. Moje gaćice vidim. Šalim se, naravno. Obukla sam ih. Nisam kao Sharon Stone. Šao si da kažeš da ne smemo da prekrštamo noge. Ali ona ne sedi pravilno. Tako je. Ona ne sedi pravilno. Znači, ne sedi. Ne. Dakle, pričale smo o tome. Ako želimo da budemo elegantne, prekrštene noge ovako, nikako ovako, svi ženski reproduktivni organi su ovde, trpe, pate, cvile. Da, znači ponovo, molim te sad, pokaži kako to treba držati, tako ne, ovako ne. Ovako ne, ovo je Sharon Stone. Da nam se ne bi videli baš. Ali ovako da. Da, znači tako. Izvini, prekinula sam. Dobro, ne, ništa, nego znaš kako, ne samo to reproduktivno, nego i krvni sudovi i celulit, znači cirkulacija, to se sve kad mi to prekrstimo noge. Ja mogu nešto da dodam, vezano za reproduktivne organe, znači ženske, ali i za mušku potenciju. Jako je važno da kada se sedi, mi osjećamo da nam radi donji stomak. Nikako da smo opušteni, otromboljeni. Znači, nema cirkulacije bez mišića. Gde su ti mišići?
koji sprovode cirkulaciju u karlicu, pa u stomaku. Da, da, da. Znači, kako to postižeš? Vrlo jednostavno. Podigneš kukove na gore kad sediš. Ovako, ka napred. Napred, tako je. Ali ne ovako ka pozadi da ti se tu iskrivi. Ne, nikako da sležeš pršenom. Tako je. I sad malo zavučeš repnu kičmu unazad da ne bi imali tobogan na kičmi. Znači, da bismo izdužili rep, malo rep dole, grudi gore. Oprosti, da li se slažeš da dodamo još i mula bandu, da malo još procirkuliš? Pa ne možemo sada baš im to objašnjamo, ali se automatski dešava mula banda. Ako može kratko. Da, mula banda, stegnuti urogenitalni mišići, kao kada nam se piški pa hoćemo da zadržimo. Ili kegelove vežbe. Znači, dok sedimo, držimo stegnuti mišići. To i na pilatesu dosta ima tih vežbi. Da, sve vreme ili kao više kao ono kontrakcije? Nije lože, evo, ja sam sad dok koleginica objašnjavala, aktivirala i mula bandu da malo procirkuliš energija. Ona se spontano aktivira u tom položaju. Ali ako želiš malo intenzivnije. Kao neko vreme, tipa 2-3 minuta tako držiš. Par puta. Stegneš, opustiš. Stegneš, opustiš i već nekako energija prostruje. Jeste. To je dobro, znači da bi se energizovali ti reproduktivni organi, a dobro je i u nekim zrelijim godinama kada počne problem sa inkontinencijom. I to vidiš kako jednostavno upustu za svakodnevni život, kako može lakše. Tako je. Marina, može, ali to rijetko ko primenjuje. Setiti se. Malo ti je dete još, pa si suviše u stresu, ali evo vidiš, nama su deca porasla, mi smo sad kao to se zavljamo više sobom. Da utešim sveže. Ne, pa napred, nemoj da me vređaš. Jeste da sam u šestoj deci. Ne, ali ja ću biti, kad moje dete poraste, ja ću već imati 60, tako da. Nećeš, ti ćeš biti kao ja sada, znači u najboljim godinama. Biće sve u redu. E sad, hoću, ovo sam rekla, zato što želim da utešim sve mlađe žene koje su naravno normalno kad su deca mala, koji imaju bar i jedno, a kamoli dvoje, troje ili više, ili ako dobiju miraz još od muža. Znači, to je raspad sistema u toj fazi života. I okej, probajte da se sastavite koliko možete, ali deca će porasti i ponovo će doći vreme za vas. Verujte mi. Tako da samo se strpite i shvatite da je to jedna privremena faza, mada vam izgleda kao večnost, ali to će proći i ponovo ćete imati vremena za sebe. I dalje ćete biti i fizički privlačne i bit ćete u dobroj formi ako to želite. Ako izbije zdravstveni problem, rešavat ćete ga. Da li medicinskim, holističkim nekim pristupom, prirodnom medicinom, kako god. Ali da se vratimo Marini. Marina, ti si, evo sad, nije da se žalimo, ali ti si stvarno imala jedan ozbiljan pad imuniteta u proteklih nekoliko godina. Pa to, mislim, to se sve od korone desilo. Da ja nisam, pošto sam ja, ja ne znam uopšte da li treba da pričam ili ne treba da pričam tako na televiziji, ali ja nisam baš neko ko voli da pije lekove. Ja to tako nekako... Je li ima neko da voli da pije lekove? Pa ima. Kako ne? Ima mnogo ljudi koji su hipokondrični. Svi ljudi oko mene, kad ih nešto, znaš, zaboli, oni odmah kao lek. Ja baš ako umirem i onda kao moraš to, ja onda kao popijem. Ali prosto sam... Tad kad sam dobila koronu, ja sam to htjela sve tako na nogama jer moj imunni sistem je uvijek bio dobar jer ja se negdje onako bavim sobom što se tiče i ishrane i svih tih nekih stvari koje bi mogle da utiču da mi poboljšaju moj način života pošto koliko već 18 godine ja radim noću. I to se nekako sve poremeti. Tako da sam pokušavala da napravim taj balans, da sve vreme negde budem onako, bar da se zdravo hranim, da ustajem na vreme, da idem na treninge i sve to negde tako uspevam, ali onda trpi nekako telo to sve primi, a ja sam žena koja je onako dosta energična i dosta onako... Ne bih rekla... Temperamentna. Pa dobro, da, neko bi rekao živčana, ali ja bih rekla temperamenta, da, energična. Tako da sve to negde je uticalo na to da mi se imunitet, da mi imunitet oslabi i da sam imala problem tih... Helikobakterija. Heliko i želudac, uopšte sve te stvari koje nikad do sad nisam imala problem i nikad nisam imala nikakve tegobe. Nemam ja ni dalje tegobe, ali ta neka... Ali kad ti se naduje ceo stomak, to je velika tegoba. Prosto popijem čašu vode, ja nateknem. Pojedem, ne znam, parče mesa, ja nateknem. Tako da, to su neke stvari koje su meni neshvatljive. Jer ja prosto, baš sam rekla malo pre, kako nije do mene
Znači, nisam ja bila neodgovorna prema sebi i prema svom telu pa sam dovela do tog stanja. Nego jednostavno, onda je i moj bes zato što su to drugi napravili i ti sad moraš da se boriš sa tim. Da, znaš, da, tu da. Imam neki bes i, i neku nervozu i onda i to stomak da. Trpi, i stres i prosto... Rešit ćemo tako. Pa ja, to je ta solarna čakra u stvari gde je taj želudac... Ovaj, trpi i zbog stresa i zbog raznih drugih stvari. Ti ćeš znati kao neko ko se jogom bavi ovoliko godina. Da, pa jedna od stvari koje jeli, vežbamo praktikujući jogu jeste da naučimo da osluškujemo naše telo, da slušamo naše telo. Kao što je Marina rekla, kada osetiš taj nekakav bes, on ima i nekakvu fizičku manifestaciju. Kod mene brvo. Obično je to, često je to stomak. Šta je jako važno? Živimo u stresnom vremenu i nemoguće zaštititi se i izolovati se. Možemo onak na Himalajima. Da. Ali šta je važno? Važno je da sve ono što nam se dešava, da svedočimo, ok, besna sam, dozvoljeno je biti besan, ali gde je sada, šta je sada važno? Da se ne identifikujem sa tim besom, sa tom emocijom, sa tim prolaznim stanjem. Da. Mi kada smo u određenom jogičkom položaju, imamo nekad nekakav bol, nekakav izazov, nekakvu neprijatnost. Mi smo svesni da je to prolazno. Držimo se daha jer je dah jedina konstanta. I učimo da napravimo tu distinkciju. Ja nisam taj bes koji je izronio. Mm-hmm. I to je zapravo važno. Znači, dopuštati ljudi misle jogi su stalo. Ne. Ja proživljavam različita stanja tokom dana. Izuzetno osjećam ljude i njihova stanja, ali je važno da se ne identifikuje. Da to primetimo. Da, što bi rekli guru i psihoterapeuti, da primetiš to i kad si primetio ti pustiš i to prođe. Ja volim da kažem... I sve brže prođe što si duže isprksovan da sebe... A to je čisto praksa, kao što si rekla. Vežba. Kao što se trenira bilo koja druga vežba, što više treniraš, lakše praviš tu distinkciju. I mi to jogički zovemo maja, svet iluzije. Gde neko ti ispriča nekakvu priču i ti sad od toga razgranaš ceo film, jao, emocije, ludila, nosiš to dalje u danu, u odnose sa ljudima, u poslove, u prijatelje, porodicu i to ne vodi nikuda. Da. Ali to isto, izvini, to isto mora da dođe nekako s godinama. Jer ja sa 20 nisam ni slušala. Stalno sam bila tako buntovnica i mislila sam ja to znam sve i bolje je tako. Tako da tek sad u ovih 25, jel? sam spoznala da bi trebalo nekako raditi na tom umjerenju. Mora neka tako praksa. Da, nije dovoljno. Da. Znaš, čovjek ti kaže, nemoj da se nerviraš i nemoj da razmišljaš o tome. Pa kako? Ne. Ali mislim da mnogo je bitnije naučiti ljude da budu u tišini, da utišaju buku. Da. Da je to bitnije nego i čak i ono misli pozitivno, ne misli o tome. Da. Ne, ajde, centriraj se, pronađi način da... Da se umiriš. E sad, evo, prilike da nam Gabriela da jednu brzu vežbu disanja. Pa vidi ovako, ovo je sve lepo što Baja kaže, ali to je iz pozicije nekog ko to radi. Mm-hmm. Ali kad neko dođe kod terapeuta ili dođe kod nje na čas, nema trika da odmah uđe, da kažem, u takvo stanje. Mislim, ili neki recept ja mogu da dam. Ali šta je problem? Ovo što Baja kaže, zapravo ljudi nemaju utišen um. Mm-hmm. Znači, šta je joga? Joga je... zapravo da se vrtlog misli koji je konstantan, odnosno kao proizvod aktivnosti našeg uma, utiša. Da. Znači, mi možemo da primenimo, da kažemo, neku tehniku koja će to da isključuje. Ako se regularno na dnevnom nivou, recimo, rade određene tehnike, 5 minuta je dovoljno da čovek može da se isključi. Da. Međutim, evo recimo, meni je sinoć došao jedan čovek, on nije izdržao ni minut i po, bio u fazonu, ja ne mogu. Znači, i sad ja, kako da kažem, taktiziram i pokušala sam nekako da ga nagovorim. Od 5 minuta smo vežbali 2 minuta. Znači, nismo dve vežbe, nego smo jednu vežbu radili. Znači, ljudima je neprijatno da uđu u sebe i da se susretnu sa haosom nekim, ajde da tako kažemo. Da, mene jedan prijatelj izvješta da prekine, rekao, kako ti to tako ljudima kažeš, zatvori oči? Pa ko,
Kao nije to jednostavno zatvoriti oči. Zamislite to, neko ne može da zatvori oči. Neće da ispusti kontrolu, jel? Tako je. A često ljudi namerno se prebukiraju što više posla, samo da nisam tu. Samo da se sa sobom ne bi sreli. Tako je, samo da nisam prisutna. Ili beže u druge. Stalno imaju, znate one što već danas znaju šta će da rade sljedeće srede, za dve nedelje. Nema pauze. Jer on ne može, ne sme, on ima neurozu ako nije isplanirao sa vreme da ne daj Bože ne bude sam sa sobom. Znači, šta je suština? Suština je da ti nađeš bilo gde, 2 minuta, 3 minuta, da odsediš sam sa sobom u nekom prostoru u kom ćeš isključiti senzacije. Kako to isključuješ? Pa pre svega, mislim, znači, nema zvukova, nema slika. Zatvoriš oči, prostor treba da bude u tišini. I onda, samo sedenje ispravne kičme će posle nekog vremena dovesti do toga da se aktivira prirodno disanje. Znači, prirodno disanje, disanje iz dijafragme. Ja mogu sad da pokazujem ovde kako mi to radimo, tako je, iz donjeg stomaka. Znači, postoje vežbe koje to aktiviraju. Ako čovek ne uspe to da mu se desi, da kažemo spontano, onda možemo da pomišljamo da ta osoba ima neki ozbiljan zdravstveni problem. Ja sam to videla kod ljudi koji su u stanju ili da su pred šećer ili da su već dobili šećer. Znači, oni se jako teško opuštaju i onda ja moram da ih dam na fizički trening. Znači, ne može da se desi spontano disanje. Kada bi čovek mogao da diše u intervalu od 5 udisaja u minuti, onda bi to značilo da je on u stanju ko može da kontroliše stres. To znači, to je baš sporo. A do toga se stiže, ali to mora da u vremenom trening. Može vremenom, ja mogu to da naučim, znači kad se dođe kod mene na trening. Ali sve što je, da kažemo, između 5 i 10 udisaja u minuti je bolje nego 20, 15, 12 i tako dalje, koliko inače ljudi dišu. Zašto? Pa zato što su im udisaji veoma plitki. Tu misliš pritom na taj moment kad se opuštamo ili na svakodnevni život? Ja mislim na svakodnevni život, ali treba da krenemo sa tim da se, da kažemo, uđemo u sebe, u svoj centar, ovo što Baja priča, i da pokušamo da se samo, znači, opustimo. Ako kreću da nam se javljaju neke mentalne slike, poruke, misli, pritisci koje imamo, da li nešto vezano za porodicu, posao, nebitno, samo treba da pustimo taj film, znači da se ne kačimo na to, nego da pustimo da prođe, registrujemo o čemu se radi, kasnije možemo time da se bavimo, ali da budemo uporni, jer u tom momentu nam se aktivira disanje grudi. Da budemo uporni, možemo da držimo ruku na stomaku. Da se umirimo. Znači, ja mogu da kažem koji bi bio dobar ritam disanja. Ajde. 3, 5. Znači, 3 za udah i 5 za izdah. Dobro. I super. Pazi, 2 minuta, znači, takvog disanja. 3 minuta takvog disanja, resetuje se nervni sistem. Možemo da uvedemo i pauzu od 2 sekunde između udaha i izdaha. Da. Ali, da ti kažem, samo sekund, moram jednu stvar da kažem. Ljudi koji plitko dišu, dođu kod mene, ja im dam neke elementarne tehnike, počinje da im se vrti u glavi. Znači, nije dobro da sami se, da kažem, bez iskustva uplićemo u tehnike disanja, kao recimo tipa Wim Hof. Ja to mislim da je jako destruktivno za veliki broj. Misliš, može da se zavrti u glavi, a toliko kiseonika odjedno? Može da se zavrti u glavi, može da se čovek preznoji, može da mu krene napad panike, može da se uplaši. Dobro. Znači, zato se preporučuje da se te vežbe rade sa instruktorima. Marina, kako si? Disala sam sad, sad mi je okej. Jel se raduješ povratku na scenu? Pa radujem se. Mislim, radujem se tom druženju sa publikom, jer jednostavno meni je to nekako od početka moje karijere bilo najvažnije. Mislim, sve ovo, gostovanja i sve te neke
druge stvari mene nisu baš mnogo zanimale. Znači, zanimao me samo taj nastup i ta energija. I ja sam često, eto, malo pre kad si rekla da prikupljamo energije drugih ljudi, ja sam, kad sam išla na psihoterapije, stalno govorila da ja kad dođem na nastup i vidim nekog tužnog, mislim ne tužnog, vidim da je onako nešto, ja sad mislim, ja ovom se nešto ne sviđa, daj da ja pokušam njega da animiram. Ja sam u stvari toliko upijala sve te energije, da, negativne, pozitivne, šta god, da sam ja prosto bila onako isceđena. Ja više nisam ni mogla i onda desilo se da naravno sam ostala i u drugom stanju, ali sam želela da napravim tu pauzu. A sad, kad sam negde se onako stabilizovala i ne mogu da kažem da sam naučila baš da u svakodnevnom životu se smirujem, ali učim i eto, nije nekako, kad imaš neki problem, uvek ti negde kosmos pošalje neki odgovor, tako da mislim, zaista danas ja sam tek sa 50 godina naučila da se smirujem. Sve pre toga je bilo onako kako dođe. Pa to ti ja kažem, to su godine koje treba da prođu, da ti saznaš, da ti shvatiš da bi trebalo da radiš na sebi i na tim nekim stvarima. Tako da, mislim da mladi danas to shvataju i počinju sve ranije, da prilično su samosvesni. Govorim za ove klince koji imaju 15, 16, 20, 23. Nisam sigurna. Nisi sigurna. Nisam sigurna jer oni nemaju dodira sa tim. Imaju oni koji to interesuje, pa ti odeš pa tražiš negde, ali ti nigde nemaš edukaciju neku. Da sad ti dođeš na televiziji da napriš emisiju, evo kao što je, na primjer, ova, da ti edukuješ malo ljude, mlade ljude, da ne dođu do ovog problema kako smo mi. Da ti već organizam odreaguje da dobiješ daleko bilo činu. Ali oni nemaju gde to da vide. Nemaju, kako nemaju, evo Snežana, jako lepo radi. Ali to je vrlo malo. Publika ove emisije. Ali mainstream, problem je mainstream. Međutim, mladi su dosta na YouTube-u i na društvenim mrežama. Ali, Baja, zanimljivo je koliko ljudi, evo, sada smo čuli od Gabrijele vrlo jednostavno, da zapravo čovjek sam sebi treba da pomogne kroz disanje. Ali najveći broj ljudi će radije da kaže, čekaj bre, daj neki lek da popijem, a može ovo nekako da se zaboravi, da ovo nekako prođe, a da se ja u to ne uključujem. Imam utisak da ljudi strašno mnogo beže od sebe, a to više nije moguće. Ti jednostavno više ne možeš imati nikakav dobar odnos s majkom, ocem, detetom, supružnikom, dečkom, poslodavcem, kolegama. Nema šanse ako ne radiš na sebi. Ljudi, da vam kažem, nema šanse. Ljuti ćete se, besnećete, drugi će vam biti krivi. Sve dok su ti drugi krivi, nešto nije u redu. Ja bar, tako je moje iskustvo i znanje. Pa činjenica je da kada smo dobro sa sobom, dobro smo i sa celim svetom oko nas. I mislim da je zaista ključ u kojoj god vrsti odnosa nesuglasice, bilo to sa detetom, partnerom, poslovnim saradnikom, potražiti, zaustaviti film kada nastane nekakav disbalans, svađa, šta god, zaustaviti film i pogledati šta ja tu mogu da promenim kod sebe, a ne odmah upirati prst na onog preko puta mene. Tako da ja se uvek trudim, ja učim svakog dana u svakom odnosu, evo i sa mojim tinejdžerkama, što je vrlo izazovan period. Da se ne tešiš, proći će, ali doći će pubertet. Ali proći će pubertet. To je specifično opet u odnosu sa decom, gde mi zaista dobijemo sve lekcije koje mi nismo naučili. U svakom konfliktu sa mojim devojčicama, kad god sam zaustavila film, bila dovoljno svesna da kažem stani, pre nego što planem, ajde stani. Šta je mene tu zabolelo? Šta je mene tu povredilo? U stvari, ne to što nije sredila sobu, nego nešto, već iščačkam ja šta je tu. Ali je fenomenalna stvar što ja sam sada u stanju da tačno u svakoj konfliktnoj situaciji prepoznam šta to mene triggeruje. I to je fantastično. Ti zato što se baviš sobom. Ali to nisam ranije znala, niti smo za tim tragali. Ali upravo to što se kaže izbroj do 10. Ranije se to govorilo, stani izbroj do 10 pre nego što zabrljaš. Ali kaže mi, kako da sa decom uspostavimo, evo, posle ćemo da se bacimo na partnere, kako partnerski odnos dobar postići, ali kako sa decom, Baja? Pa evo, ja sam sa mojim devojčicom 13 i 15. Ja sam sa Mijom i Vanjom, napravili smo dogovor da svaki put kada nastane konflikt, kada zapenimo sve tri, da se osamimo na 10 minuta. Da svaka ode u svoju sobu i da kada... Samo da stišamo strasti. I da kada budemo spremne za razgovor, to možda neće biti za 10 minuta.
kada budemo spremne da pričamo na tu temu sa jednog mirnog mesta, da nastavimo priču. Znači, isti dogovor sam postigli sa partnerom. Odložiti svađu. Ja mislim da su škole digitalni holokaust. Znači, imamo 200, 300, 500 hiljadu telefona na jednom mestu. To je energija mikrotalasna i to je ozbiljno, da kažemo, zračenje i opasno za našu decu. Zašto? Zato što Ajurveda kaže da sve što primaš u svoje telo, znači to može da bude i vibracija, ne mora da bude hrana, znači informacija, ti to ugrađuješ u ćelije. I najosjetljivija populacija su upravo mala deca i ova deca u razvoju, da kažemo, koja formiraju polne ćelije do 25. godine. I ja bih, znači, kako da kažem, volela kada bi se neko u ovoj zemlji ozbiljno pozabavio zdravljem. Znači, ja ne mogu da pokrećem peticije, inicijative i tako dalje. Ja mogu da budem možda deo nekog tima. Ja bih volela da se pozabavimo time, da se ukinu mobilni telefoni u toku nastave. I da se isključi internet. Da se isključi internet, osim kada namenski treba za određenu stvar. Znači, da se telefoni blokiraju, postoje blokatori koji blokiraju signal mobilne telefonije, a pre toga da imamo istraživanje, dovoljno je 10 škola različite veličine, gde ćemo izmeriti radijaciju. Postoje sistemi kako se to meri, a druga stvar je da izmerimo kakva nam je krv kod dece i kod zaposlenih u školama, jer postoje takve vrste istraživanja gde usled povećanoj, da kažemo, radijacije, samo u toku dana, recimo jedan primjer američke nastavnice, ćelije krvi se zgrudvavaju, zgrušavaju i onda imamo taj kao takozvani povišen D-dimer, što su pričali za vreme korone. Govorimo znači, pod zračenjem mobilne telefonije. Pod zračenjem mobilne telefonije, interneta, znači rutera, svih tih uređaja. I dolazi do zgrušavanja krvi, a to je preduslov za sve bolesti. Jest. Znači, zato mislim da bi bilo jako odgovorno od strane zdravstvenih radnika, ministarstva zdravlja, škola, a ne da vi dođete, ja dođem u školu, mog sina, i kažem, jel može ovde nešto da se uradi po tom pitanju, a direktorka kaže, pa znate, ne daju neki roditelji, oni bi da budu u vezi sa svojim detetom. To jeste, ja razumem taj argument, ali evo, ovo je jako dobro. Postoje pauze za vreme, između časova može da se uveći. Jesmo mi bili sa roditeljima non stop na vezi, pa nismo. Imao si veliki odmor, mali odmor, družio si se. Sad znači, što se tiče, ne možeš biti sam sa sobom ako si ti non-stop nakačen na tehnologiju. Znači, suština je nećeš biti inteligentniji, bit ćeš manje inteligentan, bit ćeš veći parazit, imaćeš mnogo više psihičkih i fizičkih problema. Ne budiš li se malo, da kažemo, oslobodio jer to ti stalno probudio. Da. Baja, kako da uspostavimo zdrav partnerski odnos? Ti si u srećnoj vezi, možda možemo da, kako se to kaže, modelujemo u NLP-u tvoj primjer. Pa, svaki primjer je priča za sebe, kao što znaš, ali ja se uvek nekako vraćam na nas, čak i u partnerskom odnosu. A mislim da je zaista važno da radimo neprekidno i što više na sebi. Jer radeći na sebi... Dešava nam se, izvini što upadam u reč, da mi stalno serijski neki ljudi menjaju partnera sve tražeći da nađe onog savršenog, zapravo šablon. Ili ponavljaju šablon. Ja volim da kažem da je svaki naš partner, prethodni partner, bio stepenik ka sledećem. Ali je važno da uočimo ako je to nekakav šablon. Da. Postoji razlog zašto je taj šablon, a razlog je u meni. Dakle, šta ja imam da očistim iz svojih nekih prošlih i veza i porodičnih odnosa. Da se razumemo, imamo i nešto što po rođenju dobijamo transgeneracijski, jeli nasleđujemo od naših predaka kako lepe, tako i one manje lepe osobine. Ovaj život je naša prilika da ispeglamo što je moguće više. Koji su to najčešći šabloni, koje ponavljamo, obrasci, recimo, da kažemo neke da ljudi mogu da prepoznaju? Evo, da pogledamo odnos sa ocem, odnos sa majkom. Verujem da smo svi u nekoj fazi nekog našeg duhovnog razvoja imali ono preispitivanje. Ajde da kažem da je najniža lestvica, po znacima navoda, ono
mama i tata su krivi za sve. Da. Setila sam se skoro prijatelja, džabe se trudiš da budeš, koliko god se budeš trudila da budeš dobar roditelj, tvoja uloga je da budeš kriva. Da. To je bila uteha. Ali hoću da kažem, imali smo svi tu fazu, verujem, manje ili više preispitivanja. Aha, mama je kriva za to, tata je kriv za to. Pa smo onda malo radili na sebi, pa smo došli do toga, nisu mama i tata krivi. Mogu ja to i sama da popravim. Pa recimo, koji odnosi su bili najgori? Naprimjer, da li kada su roditelji bili su više strogi, su više kritikujući? Da, pa tu su opet ti programi. Programi koji se usvajaju u najranijoj fazi detinjstva. To je ono, šta ja to sve moram? I uslovljavanja. Bićeš dobra devojčica ako pojedeš ceo ručak. Pa posle, bit ćeš dobra ako budeš imala sve petice. Pa onda, bit ćeš super ako završiš fakultet. Ako nađeš muža, imaš porodicu onako kako je neko zamislio da treba da ima. Pa nije tako u životu. Znači, uslovljavanja. Ako ovo, onda ono. I ako ovo, ja te volim. Ima to u ljubavi. Ako tako to ispunjavaš, ja te volim. I onda mi sad već taj obrazac uslovljavanja prenosimo u našu vezu. Veza treba da bude u osnovi samo ljubav i ništa više, nikakav ugovor, ništa ono, aha, ona bi mi bila super, baš mi treba ovakva žena da mi kuva zdravu hranu. Baš mi treba ovakav muškarac da mi popuni tu rupu koju nosim u sebi. Ili da mi pojača budžet. Ili da mi pojača budžet. Dakle, sve ono što očekujemo kao ili što je bilo koja vrsta ugovora, uslovljavanja. To je nekakav program koji treba da čistimo i da vidimo na koji način ja mogu u sebi da nadomestim upravo ono što sam očekivala od njega ili nje. Jer ljudi misle da je potpuno normalno da nađeš partnera da ti to sve dopuni. A sada najnovije saznanje da moraš sam da dopuniš. Naravno. Marina, ti si imala sreće da si dugogodišnje prijateljstvo je zapravo preraslo u ljubav i u brak. Pa, baš sad slušam taj primjer roditelja, oca i majke. Ja sam stvarno imala nekako lepo detinjstvo i nikad nisam krivila nešto roditelje, zato što su moji roditelji, to jest otac je bio više onako čovjek koji je slušao i mene i sestru i nekako nas pustio da mi sami biramo put. Naravno, majka kao majka uvijek je uplašena za ćerku. Ja se sećam, ja sam studirala, završila sam DIF, ali sam bila treća godina na fakultetu kad sam ja tako rekla da hoću da pevam, da eto čisto zaradim sebi za džeparac. Moja majka je bila očajna. Ona je mene čekala posle svirki i mislim, toliko je ona mene, koliko je ona mene htjela da od tog posla odgurne, toliko sam ja bila jača da pokažem da ja to sve mogu, da ću ja završiti fakultet, da to neće trpeti, ali da je to negde ono što sam ja zažela. Jesam, naravno, odavno. Ali hoću da ti kažem, i onda taj primjer mog oca, na primjer, ja mislim da sam našla istog takvog čoveka koji je sad moj partner. Tolerantan, otvoren. Jako dobar čovek. Tolerantan, naravno, jer trpi mene. Mislim, nije lako trpeti nijednu ženu, a pogotovo ženu koja je energična, koja je... Ja često kažem da se mi negde... Neko treba da raspiri, a neko da spusti. Tako da negde ja koliko sam energična, on me malo smiri, onda ja njemu podignem malo energiju. Tako da mislim da je to taj uzajamni rad. Mislim da kao i ja imam tu sliku mojih roditelja koji su ceo život zajedno gradili. I uvek kad sam pričala o tim partnerskim odnosima, uvek sam govorila, voljela bi da nađem supruga koji će sa mnom sve to da radi. I zaista sam našla tako. Ponekad kažem, Bože, što nisam poželjala nešto drugo kad se izverira. Ali da ti kažem, to je najpravilnije. Ali negde je to nekako za taj, ako želiš naravno partnerski odnos, mislim da je to negde put kojim bi trebalo ići. Ja bar tako mislim. I meni je najvažniji taj mir. Jer ja se bavim poslom kakvim se bavim. Naravno da ti pola ljudi tu ne veruje, misle da si ti najgori na svetu. Ako si ti pevačica, ti si odmah po defaultu katastrofa. Tako da svi ti neki muškarci koji to
nisu dovoljno jaki da prihvate da si ti žena kojoj je to samo posao. I ti kad dođeš kući, ja sam i čistačica i majka i kuvarica i sve. Znači, ja svoj posao gledam kao što je lupam zubar, ode na posao, odradi svoj posao, tako ja odradim svoj. Znači, nema mesta tim nekim stvarima nepoverenja i tih nekih nemoj da radiš, te ljubomore. Mislim, meni je to bilo najvažnije, da nađem partnera koji će shvatiti da je to tačno, da je to moj posao. I Uroš, zaista negde nikad nisam imala nikakav problem kad odem da radim. Ja kažem nekad, pa pozovi me da ovi ljudi ne misle da smo se razveli. On kaže, pa šta sad te zovem, znam da imaš probu, da ovo javit ćeš se kad završiš. Nikad nisam imala presiju. Ima i takvih. Ali ja sam to želela. I znala sam da to želim. Ono što je važno, imala si dobar model. I zato sam to nekako čvrsto se toga držala i mislim da nisam pogrešila. Koliko dugo ste vi sad već zajedno? Pa sad već nekih 5 godina, 6 godina. Dobro, znači malo pre nego što je došla na svijet. Da, ali nekako i to, za taj zdrav odnos deteta, mislim da je važno da oboje nekako učestvujemo i da nema sad tu neke, to što dete kažete da upija i ta treća godina, to je ono sve što upije emocije majke, koliko sam ja negde istraživala. Tako da ja se trudim stvarno da budem onako, da budem i podrška, ali da ne budem, što kaže Gabriela, da je sad pod ono tolikom zaštitom da je uništim sutra, jer onda neće moći ništa sama. Da. Tako da, mislim, ja mislim da sam taj partnerski odnos onako dobro izabrala. Sad, da li ću ja izdržati u tom partnerskom odnosu ili on, to se nikad ne zna. Prosto, to je rad. Gabriela, gde škripi između muškaraca i žena? Zašto je disbalans u vezama, brakovima? Pa neiskrenost, kaže Marina. Znaš kako, vidi, evo ja imam jednu teoriju. Mislim, ovako možda glupo možda zvuči. Ja mislim da je problem u kozmetici. Što su muškarci počeli da koriste više kozmetike? Ili zato što ne koriste kozmetiku? Ne. Zato što i muškarci i žene konzumiraju pornografiju, a u pornografiji su njihovi rol modeli koji su, da kažemo, Barbika i Ken. Da ne kažem da su svi obrijani i da vi onda nemate zapravo realnu situaciju kada si u intimnom odnosu sa osobom. Znači, kada joj se približiš, ne osjećaš njene feromone, ne osjećaš njen pravi miris kože, miris znoja, jer mi imamo receptore koji postoje, da kažem, u čelnom režnju, koji su neka prapotopska memorija koju možda smo nasledili od prababe ili nebitno je, znači možda još iz davnije prošlosti, gde ćemo mi, da kažemo, da detektujemo na intuitivnom nivou i na nivou, da kažemo, tog nekog pravog biohemijske kompatibilnosti, znači da detektujemo da li je taj partner za nas. Zato što kada se ljudi previše šminkaju, prskaju, mažu i tako dalje, vi prikrijete taj, kamufliraš, znači taj fluid koji onda se ispostavlja kasnije da ne možeš da imaš decu s nekim. Budeš 20 godina u braku, oni se promene, znači posle 20 godina, ja znam za takve neke slučajeve od mojih roditelja, nađu drugu vezu, bap, za 3 meseca dete. Ali hoću da dodam da to ne znači da vi ne treba da se kupate i da... Znam da nisi, ali hoću da kažem da ja sam jednom negde pročitala i verujem da je to tačno. Da ljudi žure da se brže bolje istuširaju pre nego što su s nekim intimni. Na taj način vi sperete potpuno sve svoje, to se zove feromon. To znači, ne treba vi sada da se osjećate na znoj ili da, ne daj Bože, bilo šta drugo. Ali nemojte, mislim, ne znam šta ti kažeš, vi ste stručnije. Kažu da uopšte ne treba ići na tuširanje neposredno pred intimni čin. Upravo zbog toga što ta privlačnost, to... Pa ja bih se više bavila povezanošću. Ne samo miris, nego generalno. To je vrsta hormona. Vidi, možemo mi da se bavimo duhovnim, ovakvim, onakvim povezanostima. Ne mislim na to. Mislim na povezanost muškarca i žene. Mislim da je
predigra, nešto što treba da bude duboko povezivanje dve osobe pre samog čina. Mi smo već stigli do tuširanja. Da, nismo još nigde. Prvo se istuširaš pa dođeš pa onda ide predigra. Ali ne, predigra je za mene jedna večera koja traje 3 sata. Vidi, za mene nije. Razmena, emocija, razgovor. To je za mene predigra. Razumem. Ali postoji nešto što je, da kažemo, na nivou tvog tela, intuicije tela, nešto o čemu ti možda nećeš doneti odluku. U ovim situacijama to može da bude lepo, ne znam, zabavno i tako dalje, intelektualno, privlačno, ne znači da će ta situacija da zaista izazove u tebi. Razumeš da ti je ta osoba privlačna i da će tvoje telo da odreaguje. To mi je više ovako kao mi se negde uklapamo u nekom kulturnom, socijalnom, društvenom fazonu i imamo neke zajedničke teme. To možeš i sa drugaricom i sa prijateljem. Mislim, ja tako, da kažem, rezonujem. Ja znam, na primjer, mogu da spustim ruku na neku osobu, recimo muškarca, i samo po dodiru ja znam da li će mi ta osoba odgovarati ili ne. Nama je dovoljno 3 minuta da sednemo ispred osobe koju prvi put vidimo i da se desi to što treba da se desi ili da se ne desi. Da. Privlačno. Samo u komunikaciji. I prepoznavanje, na to misliš. 3 minuta je dovoljno. Da. Tako je. Dobro, to su neke istraživanja kojima su se bavili dating sajtovi. Dobro, možda neka dati 5, jer možda 3. Naravno, ali sa sečem odmah. Da. E pa sad, da li se posle ljudi usude da idu dalje u neki dublji odnos, to je druga tema. Da, ali to nije dovoljno da bi ti imao dobar, kvalitetan brak. Mislim, kako da kažem, ta privlačnost je samo jedan korak, ali ne znači da imamo i ovaj društveni deo, intelektualni, emocionalni, gde se mi uklapamo. Tako je. Baja, po kojim se osnovama ljudi treba da se uklope da bi imali skladnu vezu, skladan odnos ljubavni? Pa to je jako zanimljivo pitanje, pošto sam ja, na primer, sada 3 godine sa partnerom, sa mojim Rašom. Pre 10 godina da me je neko pitao, ja bih rekla, to je profil muškaraca sa kojim nikad ne bi mogla da... E pa to sam ja sad htjela ti kažem, isto sam ja. Dakle, ne mogu da ti odgovorim na to pitanje. Mislim da je ljubav zaista... Mislim da ljubav zaista nema pravila. I da je ljubav i veza proces. Da, pa evo i to onda ne mogu da te pitam kad si rekla on je bio neko s kim sigurno ne bih pomislila da će... Pre 10 godina kada bi pričale na ovu temu, ja bih rekla ne, takav, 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 takav i takav. Marina? Ne, ja samo pričam o fizičkom. Ja sam sve obuhvatila. Ali ovaj moj muškarac je imao sve drugo što sam ja želela, ali nije muškarac s kojim bi ja, da bi rekla, ovo je baš ono ludilo da te privuče. Ali su me privukle druge stvari koje su mi negde, jel te, možda bile u tom trenutku važnije, zato je da i mir i stabilnost, ali onda kad ti osjetiš sve to i imaš poverenje i veruješ mu, e onda dolazi do tog intimnog čina koji bude savršen, jel te, jer prosto ti veruješ toj osobi i nekako se stapaš sa njom. I koji se vremenom razvija i raste. Da, a to nije sad samo zato što je on ima trbušnjake i zato što je kao o i kao to je to. A što mislim da je jako važan moment isto da to nije nešto što je konačnost. Da, da. Kvalitetna i dobra veza je nešto što se razvija i što raste, što se nadograđuje. Meni je fenomenalno što otkrivam dimenzije za koje nisam znala da ikada postoje. Ali pod uslovom da oboje žele da se to razvije. Apsolutno, da. Marina, šta ti misliš, gde je nastao taj bag u muško-ženskim odnosima? Stvarno ima jako mnogo disfunkcionalnih brakova, jako mnogo neuspelih veza, pokušaja veza. Ja poznajem mnogo divnih, kvalitetnih žena koje nemaju partnera, kojima ističe i biološki sat, neće dobiti ni dete ili su se razvele, a onda ni od korova nove veze. Zato što niko nikog više ne poštuje. Nema nikakvog kompromisa. Toliko je sve brzo da kao ako ti nećeš ima ko hoće. I tako se... Potrošno, da. Tako je to toliko nekako... Ali na kraju nema ko hoće. Pa nema, naravno, ali ljudi ne bave se svi sobom i ne bave se svim tim nekim stvarima koje bi trebalo da dovedu do nekog dobrog odnosa. S druge strane, da ne pričam da koliko posto muškaraca nisu muškarci, da prosto... Kako to misliš? Pa mislim da ima dosta, sad kako se to kaže, korektno, da ne uvredim
nekog... Koji nisu znači, ne interesuju ih žene. Tačno, prvo to. A druga stvar što kažem, ti nema kompromisa, brak je jedan kompromis, to je veza, nebitno. Da. Znači ti moraš praviti neke kompromise, nije to sad samo kao, e tako će biti kako ja želim ili kako ti želiš i to ne postoji. Da. A ljudi često to žele. Te žene, uglavnom kao ona je uspešna u svom poslu, ovo ono, ona hoće da bude vođa, a onda naiđe na nekog muškarca koji on hoće da bude vođa i sad neće niko da popusti. Da. Znaš, i tu dolazi onda do niko nikom ne odgovara, ovaj, ovo. Da. Tako da, ne znam, ja mislim da je taj kompromis i prvo poverenje i uopšte razgovor sa ljudima. Danas niko nema vremena ni sa kim da razgovara, nego kao porukama. Da. Ako ti se neko svidi na društvenoj mreži, ti mu kao pustiš poruku i vi tu kao uđete u priču. Ja mi tako znam dosta uspešnih veza sa preko Bumble. Da, ja to sve poštujem, ali ja sam... Ne, čula za aplikaciju Bumble? Ne. Pa kakvi, ja imam samo Instagram, ja ne znam ništa. Moja prijateljica, ja sam imala averziju prema, kao i svim drugim aplikacijama, međutim, moja prijateljica je o par meseci, vrlo je aktivna, jako kvalitetnih muškaraca ima. Okej. Pa specifično, specifično je da žena pravi prvi korak i to je jako važno, razliku se od drugih. Znači taj Balkanac mora unapred da zna za tu, što je jedna žena napravila. Znači taj Balkanac unapred mora da zna da ona nije neka ono na slovo K zato što je napravila prvi korak i da ne guta muškarca. Čitala sam o toj aplikaciji. E, sad moramo da završimo, ljudi, isteklo nam je vreme, verovali ili ne, razgovor je zanimljiv. Moram za kraj da pitam još Gabrijelu, zbog čega su najviše muškarci u problemu, pre svega kad je u pitanju ta energija, budući da se upravo baviš tim energetskim balansiranjem i ajurvedom i svim drugim? Pa vidi ovako, ne možemo da generalizujemo, postoji, da kažem, najmanje 7 tipova ličnosti, tipova konstitucije, 3 osnovna tipa. Ali recimo, kod određenog tipa konstitucije, na primjer, to je vatreni fizički tip konstitucije, on kada nije u balansu, znači to je pre svega zato što nije fizički aktivan. Za njega to važi. I onda kreće u preterivanje. Znači onda on nema granica zapravo u jelu, u piću, o tome ne zna kada da se odmara, kada da spava. Jedan od velikih problema za rad nervnog sistema je upravo ovo što si ti rekla, rad noću. Znači, meni je sinoć bukvalno bio jedan čovek, on je vlasnik neke firme, pitao me da li može da dođe u 11:30-12 na tretman. Ja kažem, pa možete ujutro da dođete. Pa kaže, ne mogu, radim, ja sam preduzetnik. Znači, ja mislim da su muškarci preopterećeni. Posebno muškarci koji su, da kažemo, vode neki biznis, da kažem, preduzetnici. Posebno taj tip odgovornih ljudi. Znači, recimo, konkretno čovjek je krenuo nešto da radi na sebi. Nije baš mnogo strpljiv što se ovih mojih tehnika tiče. Dobro. Ali je osvestio da ima neke probleme. Znači, metaboličke pre svega. Moramo ubrzati da mi kažeš Druga stvar je, znači, preterana brzina i, da kažemo, stres. Previše komunikacije upravo za taj tip konstitucije izaziva stres. Znači, ako imaju posao u kom moraju previše da komuniciraju ili previše da, ne znam, mailova ili da voze, znači, nemaju mira. I šta oni rade? Zanemaruju sebe, jedu 2 puta dnevno maksimalno, drugi put žderu, ne jedu i onda tu kreće kvaranje ovog metabolizma. Znači, i to je jedan od uzroka problema. Nemaju mira, nemaju reda, nemaju rutine. Ali preteruju u promeni partnera ukoliko mogu. Šta ćemo sa tim? Ako su savremeni muškarcima koji su danas jako primećeni promiskuitetni. Pa i žene, da samo muškarci. Da, muškarci su promiskuitetni ili su isfrustrirani da nemaju to što ih zadovoljava kod kuće, ili su preumorni, da ne mogu da postignu, zapravo nemaju kapacitet. Za vezu, nego samo za brzinske kombinacije. Tako je, za brzinske kombinacije nemaju za vezu, a i često, znači da kažem, sve više i mladi od 25-26 godina se javljaju s problemom s potencijom. Zbog čega? Zbog telefona u džepu. Moje mišljenje da su ozračeni, da su te tehnologije upravo namenjene gubitku plodnosti, potencije i depopulacije. Da. Još moram Baju pitati zašto su ljudi promiskuitetni ovako, mislim, kao stručno mišljenje i ovako kao savremena žena. Pa, nažalost, velikom broju ljudi je
jedina meditacija, po znacima navoda. To je jedini moment gde će on ili ona da se centrira, da se izopšti iz svakodnevnice koja je stresna, koja je ovakva ili onakva. I, kažem, nažalost, velikoj većini ljudi je to taj moment kada oni odmeditiraju, po znacima navoda. Šta je u stvari kontraindikacija, jer i duhovnici i guruji i ljudi iz raznih vidova praksi kažu da je to izuzetno loše. Naravno. Da se meša energija, da se meša. Da se energija, sa toliko mnogo ljudi meša. Ne znam da li vam je poznato da osoba koja ulazi u čin sa drugom osobom razmenjuje energiju i svih prethodnih partnera sa kojima je opštila ta osoba. Da. Dakle, to je razorno za nervni sistem, za kompletno telo, govorimo o tim suptilnim energijama koje zaista... Zaista loše. Devojke, puno hvala što ste bile u emisiji. Male stvari, pre svega tebi, Marina, koja se ne pojavljaš često, u medijima. Marina Tadić se vraća na velika vrata, muške suze, jel muškarci plaču? Pa ja mislim da plaču. I mislim da svako živo biće treba da plače. Ne, a je li dozvoljeno? Mislim, pošto su ih učili da muškarci ne plaču. Pa da, ali mislim, danas je to toliko nekako... mislim da nema više tih podela kao muškarci plaču, žene ne plače, jel da? I onda prosto mislim da im je dozvoljeno jer... Svi moraju negde da izbace tu neku emociju. Sad, da li će on to da prikaže ili će da, kad bude sam, uradi, ali sigurna sam da plaču negde. Ali muškarci često potiskuju emocije, posebno tugu. A to se odražava loše na potenciju. Odlična informacija. Znači, što više rada na sebi, psihoterapije ili šta god. Hvala Gabrijeli Vasić, Baji i Marini Tadić, a hvala i vama što ste nas gledali. Pogledajte na YouTube-u ukoliko ste propustili na televiziji. Prijetno.